premijerno Zrenjaninu, predstava Dečije povrede, a u glavnim ulogama, pa možemo reći, jer je najpopularniji glumac pa svih ovih godina, Slobodan Mićalović i Vuk Kostić. Negde ovacije publike smo čuli, a kakvi su ti si Slobodanini ove večeri? Pa ovde u Zrenjaninu stvarno je publika fantastična i to sad svaki put kažem, ali stvarno jeste tako, ja sam često ovde kod vas. Što sa predstavom Šećer je sitan, osim kad je kocka, Frenki i Johnny ili evo sad Dečije povrede. Tako da već poznajem publiku i stvarno su predivni i divno su pratili, reagovali baš onako kako smo mi zamislili da reaguju, gde je trebalo da se plače, zaćutali su, gde je trebalo da se smeje, smejali su se. Mislim da je bilo zaista, ja bih volila publiku da čujem kako je njima bilo. Ja ovako sa scene kad sam slušala, mislim da su se dobro provodili i da je bila dobra i uspešna predstava. Sem jednog mobilnog telefona u najgoroj sceni mogućoj, dramskoj, gde nije smeo da zvoni. Tako da, molim vas, ugasite mobilne telefone, jako nas remetite. Sloboda i Vuk dosta dugo igraju zajedno, što predstava, što serija. Možete samo ukratko da nam kažete što se tiče vašeg odnosa u tim filmskim i serijskim, a i ulogama u predstavama? Pa Vuk i ja smo pre svega od 99. godine kad sam ja upisala fakultet, on je stariji od mene 3 godine, mi smo se tad počeli da družimo i do dana današnjeg evo se nismo, kako kažem, razdvojili, baš smo dobri kućni prijatelji, mogu sada kažem i ko familija. Tako da, što se tiče profesionalnog angažmana, igrali smo dosta, snimali smo dosta i tek ćemo, ako Bog da. Tako da, nema tu neke velike razlike, sem velike radosti kad se nađemo jedan nasuprot drugog, što mislim da ova predstava jeste, ima jedan dodatni kvalitet, a to je da vi vidite i učitavate i naš privatni život i naš privatan odnos drugarski koji je, kako da kažem, podiže ovu predstavu na još jednu lestvicu više. Tajna vinove loze, 3 uskoro na TV ekranima. Tu smo negde stali kod Ubica mog oca, čak smo se videli i sa Natašom Drakulić umeđu vremenu. Da li možemo očekivati uskoro i Ubice mog oca, kao što smo već i najavljivali? Ja ne mogu to da vam kažem, ja ono što sam čula očekuje se. E sad, da li će biti, to nemam pojma, ali svi se radujemo novoj sezoni, jer je to stvarno jedna od najgledanijih serija i već ja mislim da bi to brojalo 8. sezonu, više ne mogu ni da se setim, i postigla bi rekord. A što tiče Tajne vinove loze, da, počinje sada 3. sezona, uzbudljiva je, stvarno su onako ozbiljni preokreti, malo smo se žanrovski poigravali i vuče malo ka trileru, tako da biće puno lepih stvari. Sada je film Jorgovan i to želim da najavim, biće premijera na festu 27. Ivan Bostičić i ja posle skoro 15 godina zajedno opet. Biće Šijanov film, Budi Bog s nama i tako, predstave, akcije. To je ono što da se svakako raduje da ćemo Slobodu gledati u narednom periodu. Pozdrav za pratioce vaše Esmedije. Hvala vam puno. Hvala.